Još jedna epizoda, treća po redu na tronu sveta sa šampionima. Danas smo u Beogradu. Nismo nigde dugo putovali da bi došli do teretane Fitness Play na Banovom brdu. Tamo nas očekuje, kada uđemo unutra, svetska šampionka, državna šampionka i još mnogo šta. Adrijana Pantović. Ona je pobedila u kategoriji Women Physique, ženski fizik. Nekada je to bio ženski bodybuilding. Sada su to malo promenili pa su ga nazvali ženski fizik, što je malo pristupačnije i mekše za uši. Inače, i ova kao i druge kategorije u bodybuildingu i fitnessu jako je zahtevna, naporna, možda jedna od najnapornijih kategorija ženskog bodybuildinga i fitnessa. Ućemo sada unutra da vidimo šta će Adrijana moći da nam kaže, kako je to bilo na njenom šampionskom putu do svetskog trona. Ostanite sa nama. Oho! Ćao, dobar dan. Dobar dan, šampione, kako si, poštovanje. Šta radiš? Evo, kako je bilo u Dubaju? Odlično. Donao sam ti ja mali poklon. Zezak. Majkim, evo. Vidite, jao, pa nije, ovo je nevrlo. Nije reklama vidi, za suplement ali, store. Ali vidi, ono ali, to radi, to niko, ali niko, vidi, nikad čekaj, ne radi. Aj, molim te, pogledaj šta sam donao. Ja, ja ne verujem. Oni su i arepi, svašta nešto uvali. Vidi, ja, sam... ja ne verujem. Jedan dobar arapski parfum za žene. Vidi. Stvarno si bog, ali se... Stvarno si bog, ja evo, ne verujem. Evo, Adrijana. I red je došao i na tebe da se pojaviš kod mene u emisiju. Prva žena na ovom, da kažemo, serijalu na krovu sveta. Opa! Da, da, hvala. Biće sada nedelja tvoja emisija. Ti si me dovela od ovaj Fitness Center Play, gde ćemo pričati malo više o tvojim rezultatima. Ovo je samo, kako sam razumeo, ova godina. Tako je. Ovo je sve iz 2023. Gde god sam došla, sve je prva pozicija uzeta. Ja tebe pratim zadnje 2-3 godine. Mislim da si ti novo u ovom sportu. Da. Možda 3 godine već imaš da si... Tako je. Da imaš 3 godine bine iza tebe. Tako reci je. Mi kako je sve to počelo. Da li se nekad ranije bavila sportom, tvoji prvi koraci u sportu, kako si ušla u sve ovo, koliko se sećam, bila si jedna kategorija, pa si prešla u drugu i tu si se pronašla. Malo tako samo je o tome da tako upoznamo je ljude sa tvojim, da kažemo, putem. Evo ovako, generalno u sportu sam ceo život. Dobro. Znači, ja sam difovac, završila dif, pre toga atletika, prvi put kad sam ušla u teretanu, to je bila ljubav na prvi pogled. Od tog trenutka, dalje, izašla više nisam. Desio se brak, desila se deca, sve je to išlo svojim tokom i kako su deca odrastale i kad se stekli uslovi, ja sam rekla, e sad je vreme za mene. Sad ću da uradim ono što sam od uvek želala i što je meni u suštini moja bit bila, to je da se okušam na bini. Da dovedem svoje telo, da ga isklešem do poslednjeg momenta, što kaže, do košta ne srži. Da ja vidim kako to izgleda. Pošto pored difa imam i likovnu umetnost. Pisala sam i likovnu umetnost. Ja sam ujedno i, što kaže, umetnička duša u sportskom duhu. Multitalent. Da. Ja sam krenula da se pripremam, otišla sam u jednu kategoriju. Ta kategorija nije mi legla. Druga stvar, u tom trenutku vođena sam na jedan način koji mom telu nije odgovarao. I... sve je to ispalo u krajnjem paketu loš. Onda si promenila trenera, kako se ja sećam. E, onda sam promenila moramo na državnom. Da ga, moramo da ga, na državnom, moramo moram da ga pozdravimo i ispričaj nam sve o tome, ja moment, pratim. Taj moment, to sam čekala da dođem da ispričam taj naš ali susret. Ali vidiš kako, prvi. Ja, kako ja pratim celu priču. Državno Zemun 2021. Dobro. Ja ležim onako sva već, znajući moju situaciju, znajući dokle sam došla i kako ništa neću uraditi na toj bini. Prolazi Igor, Igor Šikora pored mene. Ja gledam kako on funkcioniše sa svojim takmičarima, kako ih bodri, kako ih maže, kako ih ladi onim peškirom, kako diše umesto njih. Ja gledam, ne verujem. Ja reko, ovaj čovjek mora bude moj trener. Ja prilazim njemu, on maže nekog svog takmičara. Ja ovako, on se okreće onako prema meni, ja kažem, hoćeš ti da budeš moj trener? Na sred državnog predizlaska na moju binu, ja njega... On me onako gleda, pa kaže, aj prvo se upoznamo, kao. I ja tu se upoznamo i ja kažem, ti moraš biti moj trener. Od tog momenta on uzima mene, mentorstvo,
i polako mic po mic, da bi u jednom trenutku rekao meni, e, menjaš kategoriju, nije ovo tvoja kategorija, idemo na drugo. Idemo eksperiment, idemo sasvim nešto novo, ti to možeš, ti imaš tu mentu, iznećeš ti to. A rekao, ajde. A ja koja isto to prihvatam, rekao, ajde. Ajde da probam. Dobar je to potez bio. Dobar je to potez bio. Videla se na narednom ovom nastupu. Ja sam ti rekao, kad si pobedila, rekao sam, ovo je kategorija za tebe. Ne, on, ja kažem, on je Bog. To je čovek koga ja duboko respektujem. Znači, on je za mene, kad on kaže to je tako, ja samo kažem, okej, ne dovodim u pitanje, nikad. Evo, do sad, 2 godine koliko mi sarađujemo, on kaže to ti je tako i tako, okej. To daje rezultate. Okej. Na kraju... Evo, prvu žensku. Ovo je njegov, koliko je moje, toliko je i njegovo. Fizik takmičarku sa zlatnom medaljom. Svetskom. Svetskom, naravno. Ti si prva u ovom sportu, u istoriji naše zemlje, koja je bila je pokojna Branka Jovanović, supruga od Zorana Jovanovića. Kotirala se dobro u ženskoj tadašnjoj bodybuilding konkurenciji. Današnji bodybuilding ženski nazivamo fizik. Koje su bitne razlike i da li ih uopšte ima? I kako je tebi bilo na toj bini? Ja sam gledao onaj moment koji ćemo i priložiti u emisiji. Nažalost, gledao sam ga ne uživo i nisam bio tu da ti žestam kao što sam i većini iz reprezentacije, ali na ovaj način, mojim dolaskom kod tebe i pošto si prva svetska šampionka na mom kanalu, želeo sam da ti odam jedno veliko priznanje za sve ovo što si uradila za ovu godinu, bez obzira to što ja čak nisi u ovom trenutku ni deo mog kluba, ni tima, čak nisi ni u nekim odnosima bila ranije sa mnom, samo pošteno, prijateljski. Ja želim svim srcem da ti dam motivaciju da nastaviš da radiš to što radiš, zato što si jedina kod nas koja ovo može da radi na ovom nivou, a i ovi rezultati to dokazuju. Pa mi sad reci samo, ajde, vratit ćemo se poslije na svetsko. Reci mi sve ovo šta je bilo u jednoj sezoni. Ovo je sve jedna sezona. I da li ima takmičenje na koje nisi izašla ove sezone? Ima, sad je bilo ovo mediteransko, to je trebalo da izađem, nažalost nisam. I to bi bilo u sklopu cele ove priče. Ovo je balkansko, ova godina. Jagodina, Ahilej 2 komada, državno 2 komada i svetsko. 2 komada, apsolutno ili su 2 kategorije? Prolećnja i jesenja. Aha, razumijem. Znači, ovo je objedinjeno za 1 godinu. Tako je. Tu bi falilo još neki bi rekli to mediteransko koje... Jest. I onaj Mister Univerzuma možda. I da si imala varijantu da odeš nekad na Arnold i sve to, ali to ne kažemo da se možda neće desiti u budućnosti. A reci mi sad, tamo gde smo zajedno bili i ponosni nosilac još jedne zlatne medalje za Srbiju, momenat... Niko nije očekivao. Niko nije očekivao. Niko nije očekivao. Nisam ni ja, izvinjam se. Niko nije verovao. Samo moj trener je rekao, ti to možeš. Ali, neverovatno, prva bina je bila preko 35 godina. Znači, Masters je prvi išao ispred seniora. I šta se dešava? Tu, u tom skupu, tu se ne zna ko pije, ko plaće. Nije se znalo. Dobro. I tu su nosile bikini ovakve, onakve. Onaj sudijski panel im je sve dozvoljavao. I tu je posložena priča onaka kakva je trebala da bude kasnije u seniori. Već je počelo i da se slavi posle toga. Već je Ukrajinka opuštena, Biloruskinja, već su i krenule i da jedu. Zavodenile se katastrofa. Znači, već se očekivalo da će ista slika stvari biti preneta i u seniori. Ja sam sedela bukvalno ovako. One su slavile već oko mene. Ja sam sedela ovako. Čekaj, govorimo o kojoj kategoriji, Mastersu ili o seniorima? Pričamo o seniorima. Okay. Prošao je Masters. Dobro. One su uzele to što su uzele. I... Čekaj, ti nisi zašla u Masters? Ja jesam. Aha, ali sam završila iza njih. Aha, okej. Okay. Iza njih sam završila. Dobro. Završava se to. 7 izlaska na binu sam imala. Ja sedim ovako i sama sa sobom. Igor je došao i rekao,
Sad je trenutak da pokažeš šta smo radili cele godine. Da? Šta si gladovala, šta si trenirala, koliko si ginula. Sad je moment. Ja sam samo ovo uradila. Neću da psujem. Da, da. Pokazat ću im. Pokazat ću. I samo sam nastavila ovo. Ovako sam sedela sve vreme. Kad su rekli idemo, rekao idemo. Ja sam udahnula, znači najstrašnije, najdublje što sam mogla. I rekao, sad ću da vam pokažem. I tako je i bilo. Kako je bilo? Broj mi je bio, dalje 11 nas bilo ili tako nešto, 10-11 u seniorima. Ti si u seniorima uzela? Da! Da si ti uradila podvig i poduhvat. Da. Nisi pobedila u onoj lakšoj kategoriji, odnosno konkurenciji, gde su 35 i preko, nego si pobedila ove mlađe sve. Sad je i meni nešto jasnije mnogo, ali sam na početku ovoga rekao, a to nisi čula, ići ćemo da vidimo Adrijanu, jednu od najtežih kategorija među ženskog fitnessa i bodybuildinga. Da se ne uvrede, da se ne uvrede bikini. Ali iskreno jeste, da bude ruku na srce, moj procenat masti, procenat masti gde ja spuštam do ono što kažete da budem odrana. Kako nije najteža? Najteža. Ma i proces pripremanja. A da ne pričamo proces. Proces gladovanja, proces treniranja. Uzet ćemo trening koji vodiš ti, malo pošćemo, vidjet ćemo. Uzet ćemo trening neke bikinice. Uzet ćemo nekog teškaša. Ja nikoga ne omalovažavam, ja samo govorim šta u mojom mozgu jeste teže. Normalno, ja možda nikada ne bih išao težim putem, ja nisam bio bodybuilder. Ja volim ja sam bio klasik bodybuilding, ali opet ima i od klasika lakše, to su ovi fizikovci. Ali nikad nisam osuđivao, u nekim trenutcima mog života jesam možda osuđivao te ljude. Ne osuđivao, nego kao, a nemaju noge, a šorce, a da, ali to je su naše interne. A to je žargonski. Da se ne uvrede ove druge devojke sa kojima ćemo raditi, evo Nataša Kandić je sledeća, da se ne uvredi ona, ali ja, moje mišljenje, koje duboko dugo u sportu, da tvoja kategorija i ovaj rezultat su vredni svakog pomena i pažnja zato što je to nešto najteže u ovom sportu koje žena može izneti. Proces priprema za ovu medalju je trajao godinu dana. Iskreno. Godinu dana. Iskreno. Godinu dana smo mi pakovali. Ja sam non stop, evo ja sam i sad u režimu. Ja se sad spremam za sledeću jesen. Ti nemaš off? Ne. Pa ja vidim da ste u formi, ali nisam ono... Ne, ja sam... Mene sad, ja sad i sad merim hranu, ja nemam junk, ja sam sad u režimu za jesen sledeće godine. Ovo, druže. Nema, idemo. Idemo, gazimo. Odakle ti ta volja, a? Nisi mlada se potrošila u ovome. Ne, to je tolika ljubav. Ti ne shvataš, ja sam samo čekala moment da dođem do trenutka kad ću ja reći ok, obaveze druge. Ćao, deca porasla. Ali kud dalje, mislim... Nema, idem ovde, hoću da osvojim to što sam ja zacrtala. Pa evo, želim, ako nije tajna, ja od ovoga dalje ne vidim. Pa dobro, ja bi... Znači imamo tajnu. Onda ćemo da ostavimo za neku drugu emisiju. Taj moment gde nisam prisustvovao. Da. Onda ko ti je prišao, šta je bilo, kako je bilo? Igor mi je rekao tu rečenicu. Ti si izašla, to je polufinale, tako pričamo prvih 11. Polufinale je bilo. Dobro. I ja sam tu rekla, ok, idemo, gazimo, možeš ti to. Da. Iako niko nije verovao, sem njega. Pa vidi, iskreno, pred polazak smo pravili neke kalkulacije koliko bi medalja mogli doneti. Dobro. Ja, Strugarević i Stojić. Dobro. Videli smo tu medalje. Pričaj. Ali u kojoj? A? Jeste me videli u Mastersu ili u Seniju? U Mastersima sigurno je medalje. A, da. To je to. Da. To je to. Niko me nije video u seniorima u medalji. Još kad sam ja pričala o varijanti stipendije, bila je ona sprdnja. Ma da, to je, treba da osvojiš zlato, treba da vas bude 8 u kategoriji i treba to sve da se poklopi. Tako, i sve se poklopi. Reko, vidjet ćete. Vidjet ćete. I sad se poklopi. Da li ste mi izazov? Vidjet ćete. I tako je bilo. Izlazimo na binu. Dobro. Ja već u tom trenutku osjećam kod Ukrajinke pad koncentracije, pad samopouzdanja. Kao, pošto sam išla iza nje, kao da sam ja krenula da isisavam iz nje i da ja rastem sve više i više i više i više, a ona se spuštala. I crpela se možda? Ne, ma jok, ona je odustala već zato što je mislila da je već gotovo. A onda sam ja došla
Znači, ja sam se samo podigla, raširila i stala u pozu. Da li je ona osetila tu energiju kod mene? Uh-huh. Da li je nešto? Ona je samo klonula. I tu sam ja, videvši to, krenula se napajam sa tim što sam videla. I samo sam isisavala život iz nje. Ona je sve gora i gora i gora bila. Te sam ja dobijala polako tu samopouzdanje. I sve bolje i pozirala, i držanje, i posle koreografija. Sve je bilo ono. Znači da njihova energija, dobro, mojih navijača, ti to ne shvataš, znači, vikanje, Igor koji je govorio svaki sekund, ispravi se, izbaci dupe, hoću noga napred. Taj glas mene je vodio. Znači, to je neverovatno, ja sam se isključila. Ja sam samo njega slušala i čula sam kako navija, znači, Nebojša, Gora, Nataša Kandić koji su se drali i Ranci. Da. I Ranci koji su bili tu, slikali me i još počeli oni da navijaju za mene. To se skupilo ljudi i to je bila taka je neka energija. Samo sam ja tu žurku propustio. Bio sam s Damjanom na slikanju u tom trenutku, ali sam odmah na telefon saznao informaciju. Rekao, šta uradi smo? Proglašenje. E, to je bio to. Moment. Jel imamo taj moment zabeležen? Ima. E. Znači, skidamo poziciju po poziciju. Goran, koji se čuje u pozadini snimka, kaže četvrta, čeka se četvrta koja je tu je bilo pre, ono, da se prelomi, nisam, dobro. Medalja je sigurna, jel? Medalja je sigurna, idemo dalje. E, taj moment kad se proglasila devojka za treću poziciju, ja moram da vam pokažu. Ona je stajala pored mene, proglašenje, ona je ovako. Ukrajinka, koja je trebala da uzme sigurno zlato. To je ta, treća. To je ta. To je ta koja je trebala da bude prva. Dobro. Znači, ona je mene ovako, a ja ne znam šta se dešava. Ja ne znam šta se dešava zato što ona gleda me, ja stala, već euforija, gotovo, uzeto. Drugo poziciju, ništa, ona prolazi, odlazi na treću poziciju. Šta si mislila u sebi u tom trenutku? Be, mene živo zanima, lično mene ovo pitanje zanima, pošto ja znam kad su mene tri puta po drugim proglašavali šta sam ja mislio. Prvi put sam bio u fazonu, brate, ajde nije problem i da budeš drugi, a onda posle sam govorio, samo nikad nemoj biti drugi. Jel veraš da nisam o tome razmišljala? Nisi? Ne. Ja sam, trajalo ko večnost. Ja sam mislila sledeću stvar. Hvala ti Bože što si mi omogućio priliku da sav svoj uloženi trud i rad sad kruniš. Vidjet ćeš moment na snimku. Znači, bilo bi zadovoljni drugi mesto. Ne, nisam se ja pomirila. Ne, nisi skapirao što sam rekao. Ne. Ne. Ja sam već sebe videla na prvom mestu. Okej. Pazi, Goran koji govori, ma nije moguće. Kad je Ruskinja, da li je Ruskinja otišla na drugu poziciju. E, u tom trenutku pruža meni ruku onaj čovek što i drži mikrofon. Dobro. Što najavljuje. Taj moment, kad sam ja podigla nogu na taj stepenik, vidjet ćeš na snimku, ja dižem ruku gore i taj moment se zahvaljuje. Aha. Znači, to je to. Nema dalje. Tad je emocija bila na maks. Tad sam živela u nekom drugom univerzumu, tad je bilo... Sve ono, svi ti godinu dana, sve ono su jedan ne godinu, minut. Ceo život. Aha, i u jedan minut stao. Da, jer je to stvarno. To ne razumiju ljudi koji to ne razumiju. To je tolika ljubav, tolika strast. Ja sam fanatik u ovoj priči. Pa mi meni... si na nas, jel ti si baš? Bukvalno, meni Igor kaže, toliko i toliko imaš, što kaže, hranec. Ja u gram nikad prevarila nisam. Smatram da bi sebe prevarila. Znači, nikad nisam uzela hranu van toga. Mrtva, gladna, ja sebe vidim u pripremama, mama me zove, kaže šta radiš, a ja ovako na krevetu. Znači, mrtva, gladna, pulsira mi celo telo. Ja ne mogu ni da spavam, ne mogu ni da hodam, jer mi se vrti u glavi od gladi, od iznemoglosti, od treninga. Pre podne kardio, posle toga ide, ja jedva se dovučem do teretane. To razumiju ljudi, samo jedva. Koji su jednom prošli dijetu. Znači, izađem iz teretane, imam uzbrdicu. Ja se onom torbom pogledam ono uzbrdo.
Još jedno, idemo. Znači, bukvalno se vučem do gore. Ja tebe jako dobro razumem. I već... Ali, većina... Evo, opet ću da ponovim to. Sve isto. Opet, da, sve pripreme, da. Sve. Okej, okay. To je nešto, neki vid... Pa fanatik. Pa i samokažnjavanja, ali opet uživanje u tome. I to je jako teško i nezahvalno objašnjavati ljudima. Da. Ono što je zahvalno jeste ostaviti trag u istoriji koji će mnogi slediti. Da. Malo njih respektovati, nažalost. I zbog toga upravo želim i na tu temu malo da prodiskutujem sa tobom. Osetio sam da si malo razočarana, ali nisam želeo da takav talenat i potencijal ne ostane među nama i ne ode usled nečega što je uradio, mislio da zaslužuje, hvala za to, a nije dobio. I baš iz tog razloga sam želeo da te motivišem, da nestaneš i da nama, pojedincima, ovo mnogo znači, ne bi to da li imamo bilo kakve konekcije s tobom ili nemamo, ja kao bivši šampion i kao neko koji nikada ovo nije ostvario, a ostvario sam dosta nekih rezultata, u to vreme sam bio najtrofejniji, pa znam šta je, a kamoli kad neko to prešiša i ostvari sve moje snove i postavi... A ti me razumeš. Da. Ti me razumeš jer si u tome bio. Ti si bukvalno puzio isto kao i ja. Bukvalno si gladovao isto kao i ja. Sve si radio isto na taj način kao i ja. Ali ti to kapiraš. Dubav, što ti kažeš. To kapiraš kad ti sve... tebi nije bitno. Ja radim i zarađujem da bi uložila u ovo. Tako je. Ja ne radim ovo da bi zaradila. Tako je. Ja radim da bi uložila u ovo. Jasno e, to je to što jasno ljudi mešaju lončići. Mene, ja ovo ne gledam kao profit. Dobro. Ovo je moja strast, moja ljubav, za koju ja moram da obezbedim na mesečnom nivou toliko i toliko novca, da bi nesmetalno funkcionisala. I onda sve to uradiš i sve ovo postigneš i onda ja te zovem i ti kažeš, brate, kad sam došla u ovu našu zemlju, došlo mi je sve da oteram ovo ono. Ja kažem, nema potrebe za tim. Malo nas je, ali ima nas koji mi vidimo i cenimo. Malo nas je i koji ćemo da izvučemo situaciju. Koji ćemo da omogućimo budućim naraštajima koji žele isto ovako da se, da rade iz strasti neke stvari, da to shvate da mogu i da imaju podršku. Da ima nas još koji će da ih podrže i da im daju vetar u leđa, koji su dobri ljudi, koji ne gledaju to sa zadnjom pričom. Sa krajnom namerom. Tako je. Znaš da su nas svi gledali sa strane velike reprezentacije kojima smo bili onako kao da smo pali, znači ono iz svemira, mala jedna reprezentacija iz neke Srbije tamo, nas 13-oro, osvojiši, pazi, 13-ti bi sigurno nešto uradio da nije zaradio one boginje. Da, govorimo o Srbu Laziću. Strefila ga boginje mučenog i temperatura. O, druže, ja kad sam ga vidio, tačkice policiju. Ja gledam šta ja ti je bre to. Ne, ja sam znao odmah šta je boginje i rekao, brate, katastrofa mu je. Tako da su nas svi gledali kao da su... Treće svetsko čudo! Majke mi, kao vanzemaljci. A niko nije očekivao to od nas, ni mi sami nismo. Ali ta energija. Bila je dobra. Prvi put smo delovali timski. Prvi put je ta... Ja 20 godina radim ovo. Vidi, to je nenormalna energija bila. Da. Ta ljubav, to deljenje, ta podrška. To, ja imam, evo ti, ti imaš, evo ti. Evo, nikad nije bilo ono, brate, daj ono grčenje, stalno, ceo život, ono, pa bodybuilderi, brate. Pa Nebojša Bočovski, koji ja njemu govorim, on je tu, došao je sa šikorom i sa mnom, doneo mi torbu. Ja kažem, neću imati džem. Kaže, sad ću ja kod Lekića da mu uzmem džem od šljiva. Ima džem on. I donosi mi Lekićev džem. Otišao je do hotela da bi mi doneo džem. Alo. To je priča i emocija koja se ne može platiti parama ni medaljama. Nema te jesu cene. Jesu medalje kruna svega, ali emocija kako su došle medalje. Vidi. Ona opstaje. Pa, zato su i došle, zato što smo se mnogo voleli, zato što smo bili podrška jedni drugima. Istina je. Mi ovim sada želimo da to nastavimo u nekim budućim generacijama, na budućim takmičima, budućim pokoljima, da mi okej imamo naše nerazmjerice, klubske, takmičarske, trenerske, političke,
ne volimo sve. I toga. Normalno je. Aha. Moja ideja je izjednačiti sve kategorije u budućnosti, u jednog dana ako budem uspio da ih realizujem, imam mnogo ideja, ne praviti razliku između juniora, seniora, veterana, nikakvu, meni su svi oni šampioni. Tako je. Pod broj jedan, pod broj dva, kada momenat se prijeđe državna granica Republike Srbije, funkcionisati kao jedan tim. Svi za jednog, jedan za sve. I tako mora ostati za navijek. Sa strane se sve skloni, jer sport je tu da bi spajao, a ne razdvajao. Pa ne možete kao jedinka da funkcionišete u sistemu gde zavisimo svi jedni od drugih. Slažem se. Pa ne može, isti hleb jedemo tamo od 7 dana. Ali ne kapiraju još neki naš takmičari to, da li znaš? Možda trebaju godine. Ali ovaj put je bila klapa koja je skapirala to u potpuno. Sve, da, slažem se. Znači, stvarno je bilo sve, što kaže, po pesu. I onaj moment koji je izostao, govorim o zahvalnosti nekih ljudi, zahvalnosti države. A to njima na čast. To njima na čast, jer osvojivši 7 zlata, 2 srebra i 3 bronze, smatram da... Sleduje. Bi trebalo i da je moralo da se desi neka vrsta i pažnje i da se to ponosno, da se zvanično ponosno iznese taj naš trud i ostvareni rezultati. I onda, znaš kako kažu meni, ej, gostuješ po televizijama, guraš svoje, ovo ono, ja sam kroz moje suda gde sam mogao i ostale gurao. Čekaj, a koga ćeš ako nećeš svoje? Pa, šta treba ti mene da vodiš? Ne, na kraju, naravno da hoću svoje, ali nigde nisam izostavio generalni uspeh. Nisam, možda nisam pomenuo imena, ali sam uvek rekao i ovo, ja nisam njoj trener. Što bi ti mene vodio? Jesam ja u tvom timu? Nisam. Što bi ti mene vodio? Pa mislim da, kao pravu si, ali opet, to je trebao neko drugi da radi. Ali evo i sada, ja ne želim nikada da podelim. A ovo što si uradio, to tebi stvarno, znači, hvala. Ja ne želim, jer znaš kako, ovim vidim, jednog dana, za 20 godina, kad budemo mnogo stariji, jednog dana ukucaš tamo i klikneš, bit će emisije na neki način svih vas, 12 će biti tu u nekoj priči, u jednoj sezoni, u jednoj godini. I što da ne vide ljudi, ovo je vrlo interesantno kako smo mi živeli. Ja ti nisam ni za bikini ispričala. Ja nisam imala bikini do poslednjeg momenta. Gde ga nađem? Neko ti dao? Ma, to je posebna priča. Znači, ja dogovorim, platim bikini, poručim, sve je to okej. I ona mene vozi, vozi. Ona meni, 2 meseca sam ja pre Bine njoj tražila bikini. I ona meni to nije poslala uopšte. Došla s Španije, ja kažem, pa šta ću ja sad... Koje trebao ti pošli bikini? Pa jedna Rumunka. Nebitno. Uglavnom, ona radi, bavi se time. Ona mi je dala kao poklon bikini kad sam osvojila Balkansku. Dobro. Pa sam ja uzela taj voucher, pa je zvala i rekao, aj ti mi radi bikini, nebitno. I vozi ona mene, tako došla Španija, jer ja nemam bikini. Kaže ona meni, nema problema, ja ću tebi tamo poslati. Po nekome? Po Rumunima. Aha. Ja došla kod Rumuna, moj engleski i njihov engleski, rekao, gde je moj bikini, oni me gledaju. Kakav bikini? A, kaže, nemoj je brineš, ona je prevarantkinja. Ona tako uzme pare i nema bikini. A ja treba da izađem na Binu. Pa rekao, čemu ću? Pa kao... So sorry. I ništa, saznajem ja da je došla tura bikinija od nje Makedoncima. Dobro. Saznajem u kojoj su sobi Makedonci. Ulazim ja u sobu, vidim bikini tamo. Samo sam šmeknula koji je za fizik. Aha. Zato što postoje posebne... Jasno. Ja sam ščepala taj bikini. To je to. Ćao! Znao si. Ćao. Nic sam ga probala. Nebitno. Ja sam ga samo uzela. Došla ja u sobu, probala kod da je šiven po meni. Eto. Možda i bio tvoj, nije, a? Ne. E, se čula sa ženom, a kada? Planiram bio za Hrvaticu neku. Aha. Nema veze. Koja ali Hrvatica gleda ovo i kuka za ovaj bikini? Nema veze. Uglavnom da znaš da je pozlačen. Uglavnom, da. Kod mene je bikini. I pozlačen je. Tako da, eto, to je... Tih 7 dana se svašta izdešavalo. Samo mi se nije svidio momenat dolaska i odlaska. Što smo rasparčani bili. Što smo delovali kao jedna banda koja dolazi, odlazi, ne zna se ni gde, ni kad, ni kuda. To je mene zabolalo što smo mi došli u Srbiju iz 3 dela. Da. Iz 3 dela, umesto da smo došli iz jednog, da nas na aerodromu sačekala novinarka s
sa našim savezom koji bi to oplemenio jednim snimkom, jednim intervjuom, da zabeleži, da znaju da je došla jedna reprezentacija Srbije toliko koja je napravila uspešna. Pa je reprezentacija šaha kad dođe, njih tako dočekuju. Znači, ne da sam se iznervirala kad sam tu vest pročitala. Jesi ju čitala? Nemam ništa protiv, svaka njima čast. Zato zajedno ćemo da radimo i narednih godina u cilju poboljšanja svega ovoga. Takmičari zajedno sa mnom i svim ljudima koji mogu da nešto promene u nadi da će možda sledeće godine neko više obraćati pažnju na sve ovo, na ovakve ljude, podršku davati, pomagati ili bar, ako ništa od ovoga, ukazati minimalno što mogu jeste jedno poštovanje koje tako nije skupo, a reći svaka čast. Tako je. Druga stvar, mi sa ovakvim energijama, smatram, te energije su pomeraju i plimu i oseku. Ja ti kažem, ja sam ti rekla, šta sam ja uradila Ukrajinka. Znači, Ukrajinka koju sam ja crpela, kako je ona padala, ja sam je uzimala. I na kraju uzela. Smatram da te energije stvaranja, kad se udruže... Kreativne energije. Kad se udruže, da, smatram da pobeđuju sve. Znači, takmičari, dragi, prijatelji sporta i svi vi koji radite ovo iz ljubavi zajedno sa nama, okej, okay, možda mi neki imamo i koristi, ali i mi koji imamo koristi smo prošli ovu Golgotu. Govorim u svoje lično ime da ne kažu odmah šta ti sereš, šta ti pričaš, ti radiš to zato što živiš to i tako dalje. Ali ja sam nekada ginuo ovako isto, a to nekada je bilo od 2005. pa do 2020. Tako punih 15 tako godina, je, 15. dok se nisam prebacio u, da kažemo, ove organizacione upravne političke vode, gde možda sa istim ovim žarom mogu da doprinesem da bar oni koji trebaju... I jedini koji je stao iza nas. Jedini. Niko ovo nije uradio. Pa i neće. Jedini koji je stao iza nas i jedini koji je došao na ideju da pravi ovaj serijal, da jednog dana ostane to u istoriji kao najveći uspeh našeg saveza otkad Bodybuilding Savez postoji. Jako dobro rezonuješ stvari. U dogovoru sa tobom kroz telefon mnogo smo dugo pričali i onda sam shvatio da si ne samo fizički jako talentovana, građena, odnosno genetski obdarena, već i intelektualno sposobna. Jesam organizaciono i govornički nastrojena. Da. Da. Volim tu pravednost, volim trud, kad neko uloži trud, rad, požrtvovanje. Mora biti nagrade. Ja tu osobu respektujem. Mora biti neke nagrade. I nagrađujem. Da, mora, bar poštovanje. Pa dete kad mi donese peticu kući, ja kažem, dobro sine, ajmo idemo da proslavimo to. Ali ovi kerove što drže kad posluša, on mu daje pa dogoru. Pa kad dobije taj ker, pa dobije svašta nešto. Da pojede. Pa više su neki uvažavaju kerove nego, da. Jasno. U glavu. Volim da se to, da se to... Uf, ja rekao majke, milijon puta da bi ovo rekao, neki više uvažavaju kerove. Sad će društvo za kerove da kažu šta ima ti mi protiv kerova. Pa nemo ništa, brate, pa protiv kerova. Pa ne, ali se poređenje, samo poređenja radi. Ne, samo želimo da iskažemo naš trenutni... status. Revolt. I revolt. Da, i stav koji je okej, okay, sve super. Po, mi razumemo i vas, i šahiste, i ove što rade ne, boćanje, ne, ne, ne. I sve, brate, svačiju težinu nosimo, nikoga ne umanjujemo, ali oni kad bi znali kako glas... jedno punjenje i pražnjenje izgleda i priprema tela za binu. Da, a možemo mi da vidimo taj jedan mini trening tvoj? Može. E, da to sad ovi koji ne znaju, znaju da devojka nije bikini, nema ništa protiv bikini, samo da naprave razliku koga smo danas intervjuisali, šta smo snimali, a ovi što igra, vuku poteze, misleone igre zvane šak i ove ostale druge igrice, i games, i sports, AIO, Sony, PlayStation i to, brate, da vide šta je ozbiljan sportski radnik. To je samo deo, to je samo deo, znači trening, a gde je ishrana cele godine? Ljudi, da li možete da skapirate šta znači biti 365 dana u režimu. Da ti ja kažem nešto. Sem tri dana kad skinemo se sa bine. Da ti... Tad možemo da jedemo. Da ti ja kažem nešto. Posle ovog mini prikaza tvog treninga, većina ljudi, mislim da će da skapira, nije ovo za mene. Hvala ti nakon što prijemstvo.
Želim ti puno uspjeha u daljem radu. Nadam se da ćemo se družiti još dugo. Hoćemo. I pomagati. Hoćemo. I volio bih da ovu prelepu garnituru pehara i medalja upotpuniš sa onim sa čime si ti zamislila. Ja ti želim puno sreće do tada. Hvala. A družimo se opet u nekoj narodnoj prilici. Hvala.